Ivan Kuljančić, vinogradarstvo. Pupoljci i okca. Pupoljak predstavlja začetak lastara. Iz njega se pri vegetativnom razmnožavanju razvija lastar. Zato se pupoljak i naziva embrionalno stanje jednog lastara. Novosadsko udruženje studenata sa invaliditetom već nekoliko godina organizuje projekat Literatura za sve, u okviru kojeg nastoji audio knjige za slepe i slabovide studente. Projekat se realizuje volonterski, a do sada je snimljeno stotinak knjiga. Moje iskustvo snimanja zvučne literature je uglavnom i počelo tako što sam i sama osoba sa invaliditetom, tako da sam nekako imala osjećaja za tuđe potrebe. Organizatori projekta svake godine raspisuju konkurs na koji se prijavljuju zainteresovani spikeri. Uslovi za konkurisanje nisu strogo određeni, ali se očekuje da volonteri imaju dobru dikciju i dovoljno slobodnog vremena. Trebalo bi da ima prijatan glas, da ima sposobnost izraženog čitanja, da izgovara pravilno slova, mislim naravno da nikoga ne diskriminišemo, ali je potrebno da postoji taj neki neka izražajnost da bi slušalcu koji sluša tu audio knjigu moglo da bude prijatno dok je sluša. Zvučne knjige su mnogo praktičnije od taktilnih, utoliko zato što su za osobe oštećenog vida dosta su brže za korištenje i jednostavnije. Pored toga, osobe oštećenog vida tako mogu da se bavi nekim drugim stvarima prilikom, da kažemo, čitanja knjiga. Studenti kojima je potrebna određena audio literatura imaju pravo da naruče od nas bilo koju knjigu, mogu da nam dostave materijal ili već samo da zatraže pa mi da ga nabavimo. To može da bude knjiga, može da bude skripta, može da bude bilo šta što je u tekstualnom formatu što im je potrebno da se pročita. Vremenski za jednu knjigu u proseku je potrebno nama spikerima mislim oko 10 dana. Oprema jeste kompletna, ali je možda malo zastarela u neku ruku, tako da je potrebno održavanje i možda malo nekih inovacija. U Savezu slepih Vojvodine kažu da su zadovoljni projektom Literatura za sve, iako on i dalje ne može da podmiri potrebe svih slepih studenata. Mi naše upućujemo, recimo, uputili smo jednog mladog dečka koji je upisao sada pravni fakultet, da se obrati njima, isto za literaturu koja mu je potrebna, kao i našoj biblioteci. Znači, ima eto nekih pomaka u tome, ali je to sve zrno peska još uvek. Ivo Andrić je uočio da je u profesiji spikera najteže to što čitav čovek mora da se pretvori u reč. Ipak, ovakva metamorfoza lakša je ostvariva kada su njeni uzroci humani. Projekat Literatura za sve omogućava knjigama da progovore, a slepim i slabovidim studentima da se uspešno školuju.